svima. Evo, danas igramo Grid 2. Znači, ja sam ostavio tamo u grupi da odaberete jednu od ove dve igrice, znači Grid 2 ili ove paklene ulice ili ti Fast and Furious. Novi, vi ste rekli da igram, tačnije najviše glasova je bilo da igram ovu igricu. Ali mogu samo da vam kažem da ako je kao kec, onda ja to ne znam da vozim. Pošto je nevjerojatno teška, koliko sam pročitao po forumima, igrica je pravljena za volan. A sad da skidam sa ormara volan specijalno zbog ove igrice, ne pada mi na pamet. Vozi se na W. Da. Čekaj bre. Znači ovo neće biti klip, ovo će biti klip da ćete se smejati zato što ja stvarno ovo ne znam da vozim. Burazir je moj upalio igricu na brzaka, ja mislim da je prešao one 2 tutoriala i ja nisam. Jer sam mu rekao da mi skrati muke, da mi skrati muke i onih intra, onih gluposti, rekao daj, ostavi mi kad treba da vozim. Ali kao što sam rekao, nevjerovatno je teška, možda za nekog nije teška, ali za mene haos. Mislim, vidite po priloženom. Pogotovo što vozi muscle car ovog Mustanga. Ne znam, znači meni je suviše nekako senzitivity ovog auta. Znači ako zakočim i skrenem, on drifta. A ako ne zakočim, bukvalno se zalepim u bankinu, u most, gde već. Evo sad sam morao ručno da koristim, da bi stao. Evo Aleksandar mi piše na Skype-u. I kako uvek zaboravim da ugasim Skype kada snimam klipove. U prošlom klipu se čuo Skype, istripovao sam ljude da njima zvoni, evo. Opa, kako sam se nadao, dobro sam se udao. Jer ima... A, ima retry. Na ovom kecu sam, ja mislim, jednom u životu bio prvi. Jer kao što sam rekao, igram igrice zbog, ono, for fun, što bi rekli, a ne da bi se mučio. Grid je perfektna fizika, znači realno, kompletno sve, ali, opet kao što sam rekao, znači meni je bitna igranost. Znači, ne vozim bukvalno auto, jeste možda ovo simulacija. I kao što sam rekao, ja volim igrice gdje mogu da uživam, da upravljam sa autom, a ne ovo, malo skreneš, ti si već u šumu. I nervira me što se sad sve igrice igraju na WASD. Znači, restartovali smo onu misiju, kao što vidite. Kako oni znaju ovako da skrenu? Stvarno ne razumijem fiziku ove igrice. I nisam pristalica ovakvih igrica, ali ajde kad ste već odlučili da vam ovo snimim, ajde da ispadnem fair i da snimim. Mada me iskreno i blam kako vozim.
sad sam se usrao, kao da sam stvarno... Jesam, kurac the best. Ja sam mislio da je Colin McRae, ču mene, Dirt 3, da je težak za vožnju. Ma Dirt 3 je za ovo... Majka Mara. Kao što sam rekao, znači, sve što pričam u svoje ime. Znači, ne kažem da je igrica za nekog je vjerovatno laka. Neko zna ovo da vozi, ali ja nemam pojma, kao što vidite. Pogledaj. Znači, ili ima neka bankina da je nisam zakačio, evo ti. Ništa ljudi, ja stvarno ne mogu da vozim, mislim ne znam da vozim. Čisto mali klip za vas. Izvinjavam se što nije nešto profesionalan, zato što jednostavno ne znam ovo da igram. I to je to, hvala vam puno, nastavio bi, pošto će biti ovaj malo kraći klip, nastavio bi da igram, ali sramota da se brukam, evo te, popuno se brukam jer ne znam ovo da igram. I to je to, ljudi hvala vam puno što ste odgledali ovaj klip, ako ga loše ocenite, slažem se i ja, zato što stvarno nije niti bio interesantan po jedan, niti sam ja nešto profesionalno vozio, jer ovu igricu ne poznajem, nego jednostavno ne znam da je igram. I to je to, hvala vam puno na gledanju, pa se gledamo mi sutra sa novim klipom. I to je to, ćao!